povodom dečje nedelje mi uvek imamo goste i uvek imamo lepe poklone od dobrih ljudi. Iz vrtića iz opštine ove godine prvi put su kod nas i žene iz Forum žena SPS-a. Mi smo ih kontaktirale, one su nam donele ono što nam je neophodno, jer stvarno naše deca nemaju, nemamo dovoljno za decu. Nažalost, papuče su nam neophodne, igračke i knjige su nam uvek dobrodošle, jer žene to donose, deca to vole, mame im čitaju. Pa se zahvaljujemo puno i nadam se da ćemo da nastavimo saradnju. Počela je uspešno, nadam se da ćemo se vidjeti uskoro, možda oko nove godine ili tako nešto. Hvala vam. Trenutno na odelenju ima jedno novorođenče i još 8 deteta. 2 školskog uzrasta, ostalo je predškolskog, uglavnom su sa majkama, velika deca su sama. Imamo popodne vaspitačicu koja zabavlja svu tu decu, i malu i veliku, i mislim da im nije tako loše. Mi se trudimo, odelenje nam je novo, odnosno renovirano na drugom mestu i mislim da je svima lepo. Samo nam treba još malo opreme da bude, da upotpunimo taj ipak prijatan ugođaj kad deca prođe ovakvu fazu bolesti.